To je posledica preduzetih mera. Kada imate inflaciju, morate da preduzmete neki lek. Taj lek zove se monetarna politika, odnosno restriktivna monetarna politika. Restriktivnom monetarnom politikom smanjuje se količina novca u opticaju, novac se čini nedostupnim i to je jedna direktna posledica, preliva se naravno na bankarski sektor u smislu davanja kredita, cene kredita. Šta je cilj svih ovih mera? Cilj ovih svih mera jeste da se zaustavi inflacija pre svega, a onda da se inflacija vrati u neke granice očekivane, odnosno svaka centralna banka, uključujući Narodnu banku Srbije, ima svoju targetiranu inflaciju od 3% plus minus 1,5. Mi smo sada već u dvocifrenoj inflaciji i ovo je jedan lek koji mora da se primeni da bi se izlečili inflacije. Bankarski sektor poslednjih 10 godina se razvija kao i privreda Republike Srbije i mi smo to videli, snaga bankarskog sektora upravo u trenucima kada nastupi poput COVID-19, inflacije i tome slično. Znači, zdrav bankarski sektor koji je stabilan, likvidan, solventan je dobar za privredu i građane Republike Srbije. Mi vidimo da sada postoje inflatorni pritisci, naravno bankarski sektor nastavlja da kreditira privredu i građane. Cena tih kredita i dalje, ja bih rekao da su u očekivanim granicama, znači povoljnosti, i građani privrede nastavljaju da uzimaju kredite, što je dobro za privrednu aktivnost, kreiranje tražnje. To ne stoji ovde za bankarski sektor Republike Srbije iz prostog razloga što mi nemamo nekakav ekstra profit, čak profit u odnosu na prethodne godine je smanjen. Više je tu razloga. Pre svega moramo spomenuti tu 2020. godinu, moratorijum, jedan koji je pomogao građanima i privredi, zatim garantna šema koja je pomogla mikro, malim i srednjim preduzećima, to je negde, znate, kada vam radi 1 milion ljudi u tim sektorima, to je jedan značajna podrška svima nama koji živimo i radimo u Srbiji. I znate, uvek ne može biti dobro bankama da ne bude dobro građanima i obrnuto. Tako da u ovom našem bankarskom sektoru te profitne stope su daleko manje nego u prethodnih godinama, ali to je nekako, ja bih rekao, doprinos i našeg bankarskog sektora opštoj ekonomskoj situaciji u svetu, a pre svega ovde u Srbiji.